Kuc, kuc. Dobro jutro, dragi ljudi, i dobrodošli i danas u naše novo druženje. Malo ću utišati ovo, da mi ne viče, možda i malo više. Dok vi dođete, ja ću ovdje udjesati sve moguće. I onda se družimo i ovog jutra. Samo još par stvarčica ja moram tu podesiti. Taman dok mi vi dođete. E, kažite mi ljudi kako se čujemo, vidimo, je li sve ok? I onda krećemo i ovog jutra u štimanje naše energije, novo druženje, nove uvide, podižemo svoju energiju, dijelimo neke korisne životne savete, sve to kroz neke lične priče, naravno, na jedan pristupačan način, razumljiv način, jednostavan način. Evo, sačekat ću vas par minuta da dobijete obaveštenje da je live krenuo, uvijek treba 2-3 minuta dok vidite. E, a vi možete u komentaru, kao i uvijek, napisati ko je sve ovog jutra sa nama, odakle ste, kako ste, dovoljno i srculence, samo stavite tu znak, oglasite se da ste to. Volim da vidim ko je ovog jutra sa nama. Dok ja podelim ovaj naš lajvić. Tema će biti tri stvari koje ti mogu vratiti sopstvenu moć. Koje su to tri stvari koje mogu jako puno da utiču da povratimo svoju energiju, svoju moć koju vrlo lako i damo drugima i izgubimo. Osjećamo se bez energije, bez volje, zaglavljeno u svom životu. A tako zapravo ne bi trebalo biti. Nije ovaj naš život baš tako nekako podešen. E, samo da podijelim još na par mjesta i to je to. Čekam vas ja polako. Pozdrav za Bosiljku. Ko je ovog jutra još sa nama? Volim da vas vidim, da vas čujem. Samo da ja namestim lepo ovdje moje jastuče. Da se lepo navalim, zavalim. Još što mi je čudno što je ovo sve kontra. E, tako to. Dragi moji ljudi, kao i što znate uvek, meni iz svakodnevnog života dolazi do nekih situacija, do nekih lekcija, do nekih uvida koje ja upravo kroz ove live-ove delim sa vama. I to radimo u prvom delu live-a, a u drugom delu live-a svi zajedno uz jednu kratku i jednostavnu tehniku zvanu tapkanje podižemo svoju energiju. Vidjet ćemo na koju ćemo temu danas tapkati, šta će danas biti. Pa da, pa to upravo ta tema koja i jeste i tema ovog live-a, da povratimo svoju moć. E, ja ću pripremiti ovdje posle tapkanje. Taman vas čekam još par trenutaka. Pozdravi za Mariju. I baš mi je drago što se i ovog jutra družimo, i ovog jutra štimamo. I kažem vam, ja bi sve ovo radila bukvalno i da ne radim live. Ali poenta je što radim live da bi radili zajedno. Da bi vi imali nešto od ovoga što ja radim. Evo tapkanje. Vidjet ćemo da li postoji takvo tapkanje. E, baš to. Povratite svoju moć. To ćemo tapkanje ovog jutra raditi. Ali, pre toga, ćemo pričati malo o tome kako mi zapravo gubimo svoju moć, kako gubimo svoju energiju, kako nekako se zaglavimo u sobstvenom životu. Da li vam se događalo to da vam se desi da jednostavno ono kao jao, nemam snage, nemam energije, idete, ono, radite stvari koje ne želite, boravite na mjestima na kojima ne želite da budete, provodite vrijeme sa ljudima sa kojima vam uopšte nije prijatno, a ne znate kako iz toga da se izvučete. I bukvalno se osjećate onako jako nisko, jako jadno, jako pa zaglavljeno, ne znam koju bolju reč da upotrebim. I ja sam imala upravo takve periode kad sam se tako osjećala. I pitala sam se o čemu se radi, kao djelovalo mi je da je bezizlazna situacija. Ali to je ono što sam juče pričala u jučerašnjem live-u, u smislu da nema bezizlazne i nerešive situacije. Ima samo trenutaka kada mi se pravimo da neke stvari ne vidimo. Pravimo se da ne znamo odgovore. Pravimo se da
jednostavno ono kao ne znamo šta nam je sljedeće činiti, hajte kako znamo. I vidjet ćete kakve to sad veze ima sa ovom našom temom, kako mi možemo povratiti svoju moć. Evo je pričica iz našeg života, odnosno iz mog. Jučer mi se javlja od moje reiki učenice jedna ćerkica i pita me za savjet. Znači, ulazi u neki posao, da li da uđe u taj posao, kako, šta, nesigurna je, uplašena. Vidjela je neke jasne, mislim onako, da kažem, znakove na putu, neke smernice koje govore da treba odustati od te ponude i da kao treba sa, ili treba sačekati bolji tajming. I onako uplašeno ona mene pita, ali šta sad ja da radim, jel da prihvatim tu ponudu za posao i još taj neki drugi deo dogovora ili ne, kako sad ja, šta ću sad? A ja njoj kažem, očekujući da ću joj ja reći, uradi to, nemoj uraditi to, prihvati to, nemoj prihvatiti to. I tu stižemo do prvog načina kako možemo povratiti svoju moć. Odnosno, prvo ćemo razgovarati o tome kako zapravo gubimo moć u sobstvenom životu. Eto jedan od primjera. Kako? Imate neku dilemu u svom životu, ne znate šta vam je činiti. I onda, ajde idem na, ne znam, idem da mi rade natalnu kartu, idem da mi rade horoskop, idem da mi, ne znam, na neki energetski tretman, i to je sve u redu. Ali koji deo nije u redu? Nije u redu, ljudi, kad se totalno vežete za to što su vam drugi ljudi rekli. Duša vam govori da ne trebate više biti tu ili da trebate nešto uraditi ili ne uraditi. Srce vam govori, telo vam se raspada. A nama je potrebna potvrda astrologa, numerologa, nekog tamo. Ja, ljudi, to ne omalovažavam, samo da vam kažem. Ja jako verujem u sve te stvari. I vodolija sam i po prirodi, ja volim te stvari, jako me privlače. Ali ono što želim da vam kažem, kako gubimo svoju moć? Gubimo svoju moć kad drugima dajemo da donose odluke koje se tiču našeg života. Ne mogu ni roditelji odrediti koji ćete vi fakultet studirati ili da li ćete studirati. Da li ćete se sad udati ili za 5 godina, da li ćete sad ovo ili... U redu je dok smo maloletni, dok nemamo još ni zrelosti, dok nemamo još ni odgovornosti. Ali znate li koliko ljudi u 30, 40, 50 godina i dan danas zavisi od svojih roditelja? Šta će oni reći, kako će oni reagovati? Ne znam, ostaju u brakove, jer kako, pa moji roditelji će se razočarati ako ja budem sad razvedena žena. Ili ne znam, ako dam otkaz na sigurnom poslu i krenem da budem, ne znam, da se bavim slikanjem. Jer kako, roditelji su dali svu svoju ušteđevinu da ja postanem lekar, na primjer. A mene, na primjer, taj posao lekara uopšte ne ispunjava. I tako, dragi moji ljudi, tako što kroz život živimo naviknuti da drugi donose odluke umjesto nas. Da li su to roditelji, da li su to partneri, da li su to starije braća, sestre. Bukvalno damo moć nad svojim životom drugome. A ljudi moji dragi, znate kako kaže i Bog, prvu stvar koju Bog poštuje vezano za nas, kako kažu, naša slobodna volja. I bukvalno, ako mi nešto ne želimo, čak ni Bog nam to neće nametnuti. A mi dozvoljavamo da nam ljudi nameću svoje mišljenje, svoje stavove, zato što nemamo svoje ja. Ali, kada vam ovo kažem, nije istina da nemamo svoje ja. Imamo mi svoje ja. I tekako ga imamo. Nego smo ga duboko negdje zatrpali, izgubili smo konekciju sa sobom. I jedan od načina upravo da vratimo svoju moć je prvo da upoznamo sebe i da preuzmemo odgovornost za sopstveni život. Da prestanemo da odgovornost prebacujemo na reiki terapeuta, hipnoterapeuta, psihologa, psihijatra, terapiju, roditelje, partnere, decu. Uvijek mi imamo izgovor zašto smo pristali na manje od onoga za šta smo došli i za šta smo stvoreni.
Koliko ljudi pristaje da bude tužno, pristaje da bude nezadovoljno, pristaje da se ono uzima mrvice ljubavi, mrvice prijateljstva, mrvice poštovanja, zarad čega? Zarad nekakvog ono kao lažne slike o lepoj porodici, lažne slike o uspehu, lažne slike o sopstvenom životu. A koga zapravo lažemo? Mislim, ovo vam isto sve govorim iz sopstvenog iskustva. I ja sam bila ta koja je bila totalno pogubljena u svom životu. Uopšte nisam znala ni ko sam ja, ni šta sam, ni šta želim. Bukvalno sam išla onako kako drugi, tako i ja. Tanče, dobro jutro, lepo što se opet družimo. Pozdrav, pozdrav Jasmina, pozdrav druga Jasmina, Ivane, Svetlana, Radmila, pozdrav za sve divne duše koje su ovog jutra sa nama. Mislim da je tema jako važna za sve nas, jer svi mi ponekad u svom životu kao da gubimo kormilo, kao da neko drugo upravlja brodom na kome ide naša duša. A kad se setimo da mi smo ti koji trebamo upravljati svojim životom, kad se setimo da smo mi ti koji treba da budemo glavna i glavna uloga u svom životu, i glavni režiser, i producent, i scenarista, bukvalno smo mi ti, ali nama lakše. Pa lakše, ljudi, da kažem, e, bila sam tamo, nemam pojma, kod tog i tog psihologa ili ne znam, na takav i takav energetski tretman ili na neku ceremoniju nečega što mislila sam da će mi pomoći. Mnogo zgodnije, jo, ajde bolje, stvarno kriva ova psihološkinja ili psiholog ili psihoterapeut. Stvarno nema veze da ne ume da radi sa mnom, kao eto, godinu dana već idem, nema veze, nema pomaka u mom životu. A mi zapravo ništa ne preduzimamo od toga što osvestimo. Jer nije dovoljno, to je potreban uslov, ali ne i dovoljan. Prvi korak jeste da osvestimo šta je to što ne valja u našem životu, šta je to od čega bežimo. Ali ako ne preuzmemo odgovornost za sopstveni život, i to je prvi način kako da vratimo svoju moć. Tako što ćemo preuzeti odgovornost za sopstveni život, za sopstvenu sreću ili u ovom trenutku možda nesreću. I molim vas, ljudi, nije ovaj život zamišljen da dođemo, da patimo, da tugujemo, da nas ponižavaju, da nas ne vrednuju, da nas onako brišu pod sa nama. Mi smo ti koji to dozvoljavamo. To je naš odnos sa nama samima. I od tog odnosa kreće sve. Od tog odnosa kreće i partnerski, prijateljski, porodični, kakvi god odnosi. Znači, naša slika o nama utiče na to kako će nas drugi smatrati. Ako ste, ne znam, u nekim vezama gdje ste druga, treća ili ko zna koja ljubavnica po redu, i ono kao, pa dobro, nema veze, zadovoljavate se mrvicama sa nečijeg stola, ljudi moji, zar toliko malo volite sebe? Zar toliko malo cenite sebe? Zar mislite da Bog nema nešto mnogo bolje za vas? U filmu Susret, možete ga pogledati, The Encounter, mislim se tako zove, iz 2010. godine, mnogo dobar film, koji sam ja uvijek nekako gledala na mojim životnim raskrsnicama. Sad radi se o petoro ljudi u olovnoj noći koji dolaze u kafić, gdje ni manje ni više konobar je Jesus, Jesus, odnosno Bog, Isus. I sad, bukvalno, svi oni različito veruju i svako ima svoj pogled na sve to. I sad jedna od uloga je jedna žena, devojka, koja je krenula tipa vozi sa jednog kraja Amerike, gore negdje prema Kanadi, možda čak i Kanadu, i ide kod svog momka nadajući se da će on da je zaprosi. Zvao je kod nje, ona je zapucala, a Bog njoj kaže, ali zar ne bi trebao on da dođe kod tebe? On je muškarac. Pazi, ti ideš, preći ćeš nekoliko hiljada kilometara, voziš sama širom Amerike da bi te on zaprosio. I ona kao, ali ja ga volim, ali on mene voli. I tako, ljudi, mi sebi stvarno stavljamo iluzije. Lako nas začaraju reči druge osobe. Lako nas očara fizički izgled druge osobe. U periodu zaljubljenosti uopšte mi ne vidimo tu osobu, niti vidimo sebe, niti ono, sve nam je lepo, divno, bajno, sjajno. Ali, kad istinski pogledate, ljubav nisu reči,
Ljubav su dela, činjenje, doing, not thinking, not speaking, doing. Prelepo je ono, prelepe, pisati prelepe porukice, izlivati ljubav, grliti nežno, ali ljubav se vidi kroz dela najviše. Ne samo ljubav, znači bilo šta. Ne slušajte toliko šta ljudi pričaju, gledajte šta radi. Gledajte kakav im je život, kakva im je realnost. Da li to zaista žive? Ima puno i reiki terapeuta, i teta healing praktičara, i ljudi koji se bave raznoraznim tehnikama. A ono, onako, jako su negativni, jako onako nadrndani, što bi se reklo. Jako ono, nisu dobri ljudi, nažalost, to moram da kažem. Ali osjetite to, jednostavno osjetite kroz energiju. I može vam osoba pričati o ne znam koliko anđela i arhanđela, ali po postupcima vidite kakva je osoba zaista. I to je ono što vam ja stalno pričam. Biti iskren prema sebi i prema drugima, ali pre svega prema sebi. To će nam vratiti našu moć. I preuzeti odgovornost za sopstveni život. Šta to znači preuzeti odgovornost za sopstveni život? To znači ne kriviti više nikoga za to gdje ste vi. Ne kažem samo ne kriviti, nego i ne stavljati drugu osobu u smislu ispred vas da je ona zaslužna što ste vi tu, što ste vi tako došli do ovdje. Ljudi, možete imati koučeve i ne znam kakve mentore od milijone dolara da ste ih platili. Ali ako ih vi ne poslušate, ako vi ne krenete tim putem, ako vi ništa se ne zauzmete i ne uradite ništa lično za sebe, nema ništa od toga. Zato mnogi ljudi idu i na reiki tretmane, i na teta healing, i na razne tretmane. I kao, jao, pa nema ništa. Kao, tam malo mi bolje, 3 dana mi bolje, 4. dana mi opet loše. Zašto? Kako kažu, kada se razbolite, kad kažem bolest, to ne mora da bude samo fizička bolest. Može da bude bolest bilo koje vrste, znači i emotivna i u bilo kom smislu. Kaže, kada se razbolite, morate toliko da radite na sebi, toliko da se promenite, da bolest kada se vrati neće da vas prepozna. Zato mnogi ljudi koji se razbole i krenu da se bude, krenu da rade na sebi, krenu da menjaju sebe i svoje okruženje, svoj život, toliko posle budu zdravi i ono kao da nikad nisu bili bolesni. A drugi ljudi idu na jednu terapiju, pa se bolest vrati, pa na drugu, pa se bolest vrati, pa na treću, pa se bolest vrati negdje drugdje u nekom drugom obliku. I bolest se samo vraća. Zašto? Zato što se osoba nije promijenila. Zato što je zadržala način života, način razmišljanja, sliku o sebi. Sve ono što nas je dovelo do bolesti. Ljudi, ako se držite grčevito onoga što vas je razbolelo. Imali ste partnera koji je bio toksičan, koji vas je iscrpljivao, ponižavao. Vi ste se razbolele, operisale daleko bilo. Imale hemoterapiju i ostale ste i dalje u tom odnosu. Jer kako? Pa gdje ću sada se razvodim u 50 godina, 60? Gdje ću? Ko će sad mene da voli? Ko će mene prihvatiti? Neće niko dok ti ne prihvatiš i ne zavoliš sebe. Eto tako. Moram to da vam pričam jer previše gledam i previše slušam tužne priče. Mislim, jeste takva uloga terapeuta, osobe koja radi sa drugim ljudima. Ja to radim kroz reiki, kroz teta healing. I uopšte kroz coaching sa ljudima, kroz razgovore, mnogo mi je žao kada vidim na šta ste sve pristali. Zato što znam kako je to, jer sam i sama pristajala na te neke stvari, nadajući se, pa bit će bolje, pa ajde, izdrži još malo, pa probaj još ovaj put, pa daj još jednu šansu, pa još dve. Ali nema, ljudi. Sinoć me baš jedna draga duša pita kao, ali kako da razlikujem šta kaže moj mozak, a šta kaže moja duša? Nisam sigurna kao da li treba da se razvedem, da li treba da ostanem u tom odnosu. Znači ono, samo pitam, sunce, jesi li srećna? Onda kao, pa jesam, kao ponekad sam srećna. Ja kažem, jesi li veći dio vremena srećna ili tužna? A ona odgovara, tužna. Ja kažem, ali šta će ti bolji odgovor na ovo pitanje koje meni postavljaš nego to?
Osjećaji su nam dati da nam budu kao kompas, da nas vode. Koliko si divna, hvala ti. Volela bih te upoznati. Ja sam tu za vas, znači ja volim vas da upoznajem. I ljudi, slobodno možete zakazati besplatne konsultacije, možete zakazati Reiki tretmane, Theta Healing tretmane. Sad u subotu imamo i Reiki obuku za prvi stepen, tako da 3 sata traje obuka. Odlučite se, uradite nešto dobro za sebe, pomozite sebi. Bolje da jednom platite obuku i da imate alat za rad na sebi, nego da stalno idete kod nekog drugog i da očekujete da će vam taj drugi rešiti probleme. I onda vas navuku da što duže dolazite. I pre neki dan je neko izbacio, to je bilo na temu lekara klasične medicine, ali to ne mora da bude samo na temu lekara klasične medicine, u smislu da mogu dugo da vas zadržavaju i da vam kao jedan lekar i kao, ali u našem je interesu da ima što više bolesnih ljudi, da se ljudi ne iscele. I neko to je bio izbacio na storiju. I nažalost stvarno ima i takvih lekara, kao što ima i takvih praktičara. Kao bolje neka on dođe na 100 tretmana kod mene nego da mu rešim problem za 3 tretmana. I to je mnogo važno. Jako, jako važno. I to sam jako puno od Jovane Miljanović naučila. I kaže ona nama, priča neka ženi kao da li da košta njen program, ne znam koliko je bio, 50 eura, a sad ono tipa koštaće 500, baš onako menja cene, jer je onako program jako dobar, jako puno ljudi je pomoglo i za jako kratko vreme. I onda Jovana Miljanović kaže kao, vi mislite ljudi da je dobro ići, ne znam, godinu dana plaćati neke sesije za, ne znam, 20 eura, i tako rešavati problem godinu dana, nego dati nekom, na primjer, 2000, 3000 eura da vam problem reši za nedelju dana, za 2 nedelje, za mjesec dana. Cenite svoje vreme, cenite ono što dajete ljudima. Ja kažem, meni je ono cilj, ja nikada sa ljudima ne radim dugo. Zašto? Zato što je meni cilj da u roku od nedelju, dve, tri, mjesec dana najviše reši se problem zbog koga su ljudi došli. Da im dam načine, da im dam savete, da im dam mogućnost da pomognu sebi. Meni je nekako to važno. Tako da, molim vas, nemojte isto gledati koliko nešto košta, nego gledajte koliko nešto vredi. Kada sam krenula 2014. godine da radim sa ovim proizvodima od aloe, možda ih vidite kako ih ja stalno pijem, stalno pričam o njima, jer su meni puno pomogli da rešim svoje zdravstvene probleme i puno ljudi sa kojima sam sarađivala. I kada pričam o njima, ljudi, meni je ranije bilo skupo da dam 33 eura za litar ovakvog soka. Ali 99,7% aloe vere. Kad sam videla da ne postoji bolji, kvalitetniji sok od te aloe na svetu i kada sam videla kakve rezultate to meni daje. Kad shvatite vrednost nečega, onda znate, znači nije skupo, nego je pitanje da li mi to želimo, da li nam je to prioritet. Neko će reći, ma skupo mi je 100 eura da dam za Reiki obuku prvog stepena, toliko je, ljudi ne znaju, misle da to košta, ko zna, nekoliko hiljada eura. A onda odete u Maxi i kupite za 100 eura i pojedete, ja ne znam da li za 2 dana ima tu za jednu porodicu za 100 eura. A ništa to ne promeni u vašem životu. Bukvalno ono, isti ste kao što ste bili juče pre te kupovine. Znači, ne radi se u životu o tome da li nešto je skupo ili jeftino. Kada nešto istinski želite, kada vam je to prioritet, vi nećete, ne znam, ovog mjeseca kupiti patike od 200 eura, znači ljudi plaćaju patike 200, 300, 500 eura, cipele plaćaju neke žene i po 1000 eura, torbe, da ne kažem po koliko mi žene smo u stanju da damo za te stvari. I to je sasvim prelepo za satove, ko voli. I to je prelepo, prelepo. Prelepo je sve ono što nas čini radosnim, ali to je obično trenutna radost. Znači, ja sam bila srećna kad sam kupila ovaj sat. Odavno sam željela tako neki lep satić. I radovala sam se tog dana tom satu. Ja volim taj sat, ali to je meni donelo radost samo tog dana. Ali hajmo da ulažemo u stvari koje nam donose radost svakodnevno. Meni Reiki svakodnevno donosi radost. Svakodnevno kad mi neko dođe tu i kad legne na ovaj krevet ovdje pored mene i kad mu radim Reiki tretman uživo i kad vidim ono prvo one suze olakšanja i kad vidim posle onaj osmeh.
Meni to ljudi nema cenu. Bukvalno nema cenu. I onda ono, sve je malo za to. Bukvalno to ne može da se izrazi novcem. Ta zahvalnost moja kada to vidim na ljudima sa kojima radim. Evo, bukvalno su suze krenule. E sad ovako. Znači, prva stvar da vratimo sopstvenu moć je da preuzmemo sopstvenu odgovornost za svoj život. Da preduzmemo sve što je u našoj moći da nam bude bolje. Ne da krivimo numerologa, astrologa, reiki praktičara, teta healing praktičara, psihologa, bilo koga, što nama nije dobro u životu ili, ne znam, porodicu, decu, situaciju, državu. Osjećam se kao da su se svi problemi ovog svita sručili na mene. E, to je period života. I znate šta? Imamo svi takve periode kad se osjećamo jao, kao, e, za te stvari mnogo je dobra knjiga Viktora Frankla Zašto se niste ubili? Mislim, ima malo brutalan naziv, ali svi koji su je čitali baš onako prelepa iskustva su imali. I eto preporuka za tu knjigu. Viktor Frankl, Zašto se niste ubili? Mislim da tako su je preveli na našem jeziku. Tako da pročitajte. Ali poenta nije u tome šta nam se događa, i to je isto važno, nego kako mi gledamo na to. Znači, kako možemo povratiti svoju moć? Tako što menjamo pogled na situaciju. Ljudi, ja kad bi vam pričala situacije iz svog života, ja mislim da biste me polovina od vas žalili, da biste plakali, bukvalno. Ali, ja mogu da biram da budem žrtva svojih okolnosti, porodice, situacije, čega god, i mogu da biram da budem pobednik. Da stanem iznad svega toga i da kažem, pa dobro, hvala ti Bože, čak i na svim ovim izazovima. Znam da ja ne bih bila ovakva osoba, znam da ja ne bih ovo sada pružala vama, da mi je sve u životu bilo, wow, divno, bajno, sjajno. I zahvalna sam na svakom svom izazovu. Baš iz tog razloga. I to je drugi korak do koga nas ovo vodi. Kako da povratimo svoju moć? Zahvalnost. Ja sad uvek pre ovih lajvova jutarnjih 2 minuta samo odvojim da napišem zahvalnosti koje izlaze iz mene. Ljudi, zahvalnost je besplatna. Znači, ne morate da idete na obuku iz zahvalnosti. Znači, samo krenite da pišete kome, na čemu i zbog čega ste zahvalni. I tako svakog dana. Ja to radim pre svakog lajva. Meni to toliko još dodatno... Ja volim da radim ove lajvove. Stvarno uživam u njima. Ali mi je poenta da kad uradim još i zahvalnost pre lajva, to energija odmah ode još 3 stepenice više. I meni je to prelepo. Tako da preporuka ako se ne osjećate dobro u nekom trenutku svog života, zahvalnost. I podelite ljudi ovaj live, neka dođe do što većeg broja ljudi, neka služi ljudima, besplatno je, neka dotakne što veći broj ljudi. To je moja velika želja, moj veliki san, da ono što želim da pričam i delim sa vama, da dođe do što većeg broja ljudi. Prelepo je pomoći jednoj duši, ali je prelepo pomoći mnogim dušama. To je još, mene to, ta pomisao da mogu dotaći veliki broj života, mene, meni je to nešto najlepše u životu. To mi je najveća sreća. Bar mene to nekako najviše ispunjava. Znači, zahvalnost je drugi korak kako da povratimo svoju moć. A kažite mi, koji su vaši načini, kako vi vraćate svoju moć? Volela bih da čujem to ovdje u komentarima. Evo, sačekat ću malo, jer volim da čujem i vas, volim da čujem vašu stranu. Zato su isto ove besplatne konsultacije. Želim da vas upoznam. Želim da vidim šta vas muči. Želim da vidim na koji način ja mogu vama pomoći. I isto te besplatne konsultacije mi služe i da dođem do tema koje vama znače i koje sa vama mogu deliti. Eto, slobodno mi kažite na koji način vi vraćate svoju moć. Kako se vi borite kada vam je to tako naiđe period. Osjećam se kao da su svi problemi ovog sveta sručili na mene. E, da, šta sam još htjela da vam kažem? Treća stvar, dok vi ovdje napišete vaše, koja je to treća stvar koja nam može vratiti sopstvenu moć? Mi ljudi smo skloni
da preuzimamo terete drugih ljudi. Upravo što je Vanja rekao. Preuzimam terete deteta, preuzimam terete majke, preuzimam tereta oca, preuzimam terete države, terete bolne i nesrećne dece. Uvek imamo, znači, što šta. Šta bi se desilo najgore kada bi drugima vratili njihove terete? Evo, javila mi se majka jednog sina i priča ona meni, pre nego da zakažemo besplatne konsultacije, napisala mi je poruku u čemu je problem. Ja sad gledam, ona se javila, ali ona traži rešenje za njenog sina. I bukvalno ona napisala sve, ja gledam, ali gde je njen problem? Bukvalno ona nigde se nije požalila, ništa u njenom životu zapravo nije. Nego, sin je ovakav, sin je ovakav, njemu se ovo desilo, njemu ono, nikako on. Dragi moji ljudi, znači mi možemo, i to sam i odgovorila, mi možemo raditi samo na sebi, mi možemo menjati samo sebe. Ako imate neki težak odnos, ne možete raditi na majci, raditi na detetu, raditi na partneru. Vi možete raditi samo na sebi i čistiti one delove sebe koji dovode do toga da imate takve odnose, da imate takve situacije. I upravo tako, to kad shvatite, to je opet preuzimanje odgovornosti. Znači, prvi korak preuzimanje odgovornosti za sopstveni život, drugi korak zahvalnost, treći korak vraćanje tereta onima čiji su tereti. Ma koliko da ih mi volimo, ma koliko da nam je stalo. Mi mislimo da ljubav izražavamo tako što tuđe probleme rešavamo. Razumete? Smatramo da smo bolji ljudi, zapravo to je neka potreba ega. Smatramo da smo bolji ljudi ako smo preuzeli teret od ovoga onoga. I ja sam imala tako prijateljice sa kojima, koje bi došle onako kukajući i žaleći se. I onda bih i ja kukala, jao jadna ti, jao jadna ja, jao jadne mi. I to bi se pretvorilo u jedan festival kukanja. Posle toga bi se obe osjećale katastrofalno. Znate kako sada ja reagujem kada mi neko počne pričati i prijatelji najbliži? Više ne ulazim u njihovu energiju kada kukaju, kada se žale, kada... Jer mi na taj način samo preuzmemo njihovu energiju i nije dobro ni nama ni njima. Pozdrav Slaki i Snežana. Mi samo uđemo u njihovu energiju i dobijete dva nesrećna, nezadovoljna bića koja kukaju i žale se. I ovo i sada kad se desi to da mi prijateljica počne, jao, radim, mnogo mi je teško, mala je dnevnica... I samo kuka. Znate šta ja odgovaram na te poruke? Ranije bih, pa ajde, pa polako, pa nemoj, pa ovo, pa ono, pa bih, ono, istrošila bih sebe toliko puno. I znate šta je najgore? Sutradan bih vidjela da ona apsolutno isto živi, apsolutno isto reaguje. Ništa se nije promenilo ni za promjenu. I onda sam vidjela i shvatila, ali to je gubljenje i mog i njenog vremena, i moje i njene energije. Radije ću pomoći nekom ko zaista želi pomoći, a ne samo neko ko samo dođe da se iskuka i strese svoju kantu za đubre na meni i to je to. Ne kažem, ljudi, obožavam moje prijatelje i uvek sam tu za njih i bit ću to, ali prijateljstvo nije skupljati tuđe đubre. Prijateljstvo je okej, saslušat ću te, reći ću ti šta bih ja učinila ili, i daću ti, mislim, znaju ljudi koji se druže sa mnom, pa daću ti sve što ja umem. Pre par dana, kad je bila tu moja Riki učenica i drugarica, ja sad njoj radila sam tretman. Ljudi, to nije bio samo tretman Reikija, to je bio i tretman Reikija, i tretman Teta Healinga, i tretman molitvom, i tretman... Ja sam upotrebila sve što znam u svom životu da pomognem njoj. I koja transformacija, znači od onog dubokog plakanja, dubokog bola, do ono, leži tu na krevetu, radim joj tretman, i njeno lice osmeh, ozari se, kao sunce da je obasjalo. Meni je to bilo
Znači, ono, hvala ti Bože. Hvala ti Bože na ovoj prilici. Mnogo volim te stvari, mnogo uživam u njima. I naravno pijem iz šoljice, pijem ljubav prema sebi svakog dana. I hvala opet mom drugaru Srkiju što me na to podsjeća svakog dana. Mogli smo za vikend na rtanj, kaže Slađa. Ići ćemo na rtanj, ići ćemo i na piramide bosanske, odavno to želimo. Eto, dragi moji ljudi, to sam željela podijeliti sa vama. Znači, tri načina kako da vratimo svoju moć, samo još jednom da rezimiramo i onda idemo na tapkanjac da povratimo svoju moć. Ne da ispovraćamo svoju moć. E, mi smo ispovraćali svoju moć tako što smo dali tu moć drugima. Dali smo drugima da odlučuju o našim životima i da oni preuzmu odgovornost za naš život. Dakle, prvo je da preuzmemo odgovornost za sopstveni život, za sopstvenu sreću ili nesreću i da priznamo sebi kako u našem životu stvari trenutno stoje. Hrabro, odlučno. I ako se u tom trenutku osjetimo slomljeno, raspadnuto, to je put ka isceljenju. Prvi korak da priznamo sebi. Pomoć će naići, ali nemojte davati opet odgovornost terapeutu, psihologu ili kome god, s kim god radite, mentoru, za vaš neuspjeh, za vaše lične osjećaje. Taj deo zavisi samo od vas. I tragajte dok ne nađete prave ljude, one ljude koji vam istinski odgovaraju. Nije dovoljno da samo idete kod nekog dobrog reiki praktičara, kod nekog dobrog teta healing praktičara, ako vam on energetski ne leži. Ako vaše vrednosti i njegove vrednosti su potpuno različite, ako vaš pristup i njegov pristup su potpuno različiti, osjetite osobu i onda odlučite da li želite sa njom da radite. Dakle, to je prva stvar, preuzimanje odgovornosti za sopstveni život. Drugi korak, zahvalnost. Zahvalnost nalazite svakodnevno. Znači, vojnički radite to. Bukvalno silujte sebe, mačujte sebe, tražite razloge za zahvalnost. I vidjet ćete, u početku će kao i kad krenete da vežbate. Ide teško, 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 ali ide. I jedna prelepa osvješćujuća stvar od mog kuma, koji već godinama svakodnevno radi 300 skleka, 300 čučnjeva, ne 300, 300 skleka, 300 ovih trbušnjaka, ne znam šta još beše, još nešto, te po 300. Svakog dana prethodnih 10 godina. I bili mi tu na moru i on kaže, radim ovo već 10 godina, a nema dana da propusti da to ne uradi. I prelepo izgleda, i vitak je, i fantastičan. I on kaže, 10 godina radim ovo i ja očekujem, očekujem sad će da kaže, ja obožavam to i sve. I on kaže, i dalje me mrzi, svaki put kad to treba da uradim, mrzi me. Ali, ja kažem, ali ti ipak ustaneš i uradiš to. Na moru, on je svakog dana na moru radio to. Kad svi kao daju sebi oduška, ajde neću da vežbam, hranit ću se grozno ovako, onako, dopustit ću sebi to, to, to. On kaže, ja ne mogu sad bez toga. Kaže, osjećam se loše ako tog dana nisam uradio te fizičke vežbe za svoje telo. On isto tako svakodnevno radi molitvu i radi tapkanje. Znači, on radi puno stvari u smislu, to je ono što mi ljudi često grešimo. Zato što 500 stvari radimo i ništa ne radimo, nego sve pomalo, a ništa duboko. Hvala za čaj koji pijem, hvala za telefon i internet jer te pratim, hvala za naočare da bolje vidim. Eto, počnite tako, igrajte se sa zahvalnostima. I eto, naterajte sebe za dobre stvari. U početku će biti teško, poslije će biti, kako kaže Robin Sharma, sve je teško dok ne postane lako. Zaista je tako. I treći korak, da drugima vratimo njihove terete i da ne preuzimamo više odgovornost za tuđe živote. Da smo odgovorni. Znate koliko ljudi se bavi tuđim životima, hoće da pomogne detetu, hoće da pomogne mužu, hoće da pomogne komšinici, a život joj u raspadu. Zdravlje u raspadu, psiha u raspadu, ja ću da idem da pomažem nekom drugom. Pa pomoći ću, ali mnogo manje nego što bih pomogla ako je meni dobro. Zato kad je vama dobro, dobro je svima oko vas. Ajmo ljudi sada da tapkamo, da vratimo svoju moć. Jeste li spremni?
Na vama je da stvorite život kakav želite i treba da koristite svoje moći za dobro pre nego za zlo. Da biste to uradili, ponekad postoji osjećaj kao da nemamo moć, kao da su ljudi uzeli tu moć. Ljudi ne mogu da nam oduzmu moć. Mi imamo tendenciju da je poklanjamo. Osim u slučajevima kada, onako, i nije baš tako. Viktor Frankl je rekao, a ja sam ga malo prepominjala, i u najgorim situacijama mi i dalje imamo moć da izaberemo sopstveni stav. I to je najmoćnija stvar koja postoji. U svakom slučaju, hajde da povratimo našu moć. Ja se sve ježim. Preuzmite potpunu odgovornost za sebe. Zato što je to veoma moćno. Biram da povratim svoju moć. I biram da volim i prihvatim sebe. Biram da povratim svoju moć. I biram da volim i poštujem sebe. Biram da povratim svoju moć. Moć da radim ono što hoću da radim. Moć da se osjećam onako kako hoću da se osjećam. Moć da budem ono što želim da budem. Biram da povratim svoju moć. I biram da duboko i potpuno volim, poštujem i prihvatim sebe. I možda bilo koga drugog za koga sam mislila da mi je oduzela moć. Zato što bi to bio zadivljujući način da povratim svoju moć. Biram da povratim svoju moć. Biram da povratim svoju moć. Možda sam je poklanjala u prošlosti. A sada je uzimam nazad. Moja je da je koristim. Da stvorim život kakav zaista želim. Možda sumnjam u to da mogu da je povratim. I u redu je sumnjati. Možda mi je to jako, jako teško. Drugi ljudi mi se čini da su mnogo moćniji. Lako je njima. Mogu zaista osjećati kao da imaju moć nada mnom. Mogu zaista verovati da imaju moć nada mnom. I možda postoje određene situacije u kojima zaista imaju. Određene pravne situacije. Možda postoji veliki broj različitih situacija u kojima drugi imaju moć nada mnom. Nemaju svu moć. E to dobre vesti. Ja imam moć da izaberem sopstveni stav. To je fantastična moć. Biram da koristim tu moć za dobro umjesto za zlo. Vraćam svoju moć. Nekada bih je poklanjala. Ne zato što sam loša, glupa ili slaba, nego zato što sam bila naučena da je poklanjam. Deo mene je mislio da je bezbednije da je poklanjam. Volim i cenim taj deo sebe koji je pokušavao da se brine o meni. Sada biram da pogledam situaciju i da vidim gdje mogu da povratim svoju moć. Moja je. Preskočila sam obraz. I mogu da se nosim sa njenim povratkom.
Dozvoljavam sebi da se osjećam dobro zbog povraćaja svoje moći. Osjećam se sve moćnije i moćnije u svakom vlaknu svog bića, u svakoj ćeliji. Dozvoljavam sebi da zaista povratim svoju moć. U telu, umu i duhu. Volila bih sada da vidim kako se vi osjećate. Posle ovog tapkanja, čitam vaše komentare, evo Jeca kaže, ja sam se 2 godine raspadala jer apsolutno nisam brinula o sebi, već o svima oko sebe. Tuđi problemi i slušanje istih me odvelo, ne znam ni sama gde. E to je ono što mi sebi radimo. Ne rade nam drugi. Niko ne traži kao, ajde, u stvari neki i traže, ali uglavnom ne, nego se mi guramo tu gde nas i ne traže. Nego kao mi, ajde, ajde, kaži mi, šta te to muči? Ja sam se naježila. Hvala, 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 hvala. Ljudi, slobodno javljajte se, zakazite vaše besplatne individualne konsultacije od 20 minuta. Riki obuka je u subotu, 18 časova za prvi stepen. Slobodno se javljate ako neko želi i na drugi stepen. Tu grupu još nismo napravili, ne mora ni da bude grupa. Nekad neko i onako baš želi i onda neće čekati grupu. Tako da evo, juče smo baš sa Snježanom uradili drugi stepen Rikija. Bila je prelepa obuka, baš smo uživale obe. I veliki pozdrav za nju. I tako, eto, vidite, povratite svoju moć, zaslužujete svoju moć. Jer tek onda možemo istinski živjeti sebe. Bravo za divne afirmacije. Pozdrav i za Anu, Ljiljanu. Hvala ljudi svima koji ste ovog jutra bili sa mnom. Hvala ti što bezoslovnu ljubav dijeliš sa nama. Mnogo mi je drago da to osjetite. Meni cilj ovih live-ova nije samo ja teoretski da vam pričam neke stvari. Mnoge stvari vi već od toga i znate. Mnogo je važnija ova zajednička energija. Ovo što teče. Ova razmena. Ja vjerujem da je svaki ovaj live zaista lekovit, isceljujući. Baš sva ta energija bezoslovne ljubavi koja nas povezuje je upravo suština svega ovoga. Ljudi, volim vas, grlim vas i jedva čekam naše sljedeće druženje. Vidimo se. Pišite.